Eko Vrtić, Pirot, od samog početka pratimo njihov rad i zaista je fascinantno šta vaspitači rade, kakve zadatke postavljaju i deci koja te zadatke ostvaruju. I onda smo došli na ideju sa direktorom ekonomske škole Pirot, Marijanom Ćiri, sa direktorkom vrtića Milkom Colić, koordinatorom projekta Marijom Stanković, moja malenkost i profesorka Zorana Kostov, da organizujemo jedno zajedničko predavanje srednjoškolaca i deci iz vrtića na temu pravilna ishrana. Uglavnom, deci poznaju šta je pravilna ishrana i znaju, međutim, današnja radionica se zove Zdrava ishrana i kuvajmo sa decom. Zašto? Da bi decu osposobili i da deca steknu veštinu da sami sebi pripreme neki zdravi obrok koji će moći poneti za užinu u školu i napraviti neki prirodni sok. Zdrava ishrana je veoma važna za period razvoja, kasnije puberteta i tako dalje, za njihov lokomotorni aparat, za mentalno zdravlje, za jačanje imuniteta, za jačanje kostiju i tako dalje. Tako da ja se nadam da ćemo danas i mališanima i našim učenicima podići svest koliko je bitna zdrava ishrana danas. U obilju brze hrane koja se nudi svuda, moramo da utičemo na to da se naša deca ipak moraju da se zdravo hrane.